Prevarala si me! Mene prevario! Ti si mene prevarala! Gubiš se! Battery break. Šta radiš u Srbiji? A to sam te već pitala. Šta radiš u Srbiji? Sava centar. I Sava centar je čuda imam film. I onda čuda kažeš ko sam ja. Čekaj. A to se. Ivana! Raskinujem odmah, nismo više za jedna. Nisam razumala šta si rekao. Raskinujem ružače. A čekaj, znaš što? A jes dobra, mala. Idemo da igram. Hey, she likes girl, what to do?